Ženski odbojkaški klub Zlatar je donedavno bio jedini ženski sportski klub u Novoj Varoši, osnovan 2004. godine i za 17 godina koliko postoji kroz njega je prošlo više od 1000 dece. Jedan od retkih klubova u Srbiji koji nema članarinu, a devojčice koje sada treniraju kažu da se klubu i trenerima odužuju medaljama i uspesima na takmičenjima. Slobodan Jojović kaže da je njemu kao treneru najvažnije da su sva deca dobra, zdrava i uspešna i da gde god odu, svoj grad predstavljaju na najbolji način. Trenutno u klubu imamo oko između 80 i 90 članova, 65 članova je u školi odbojke, a 15 članova je u našoj pionirskoj selekciji i 15 članova je u našoj seniorskoj selekciji. Treninzi se održavaju tri puta nedeljno u izuzetno opremljenoj sportskoj dvorani. Deca ništa ne plaćaju i samo treba da imaju volju da se bave sportom. Klub dobija deo novca iz opštinskog budžeta, a sponzori im pomažu u nabavci opreme. Taj budžet koji mi imamo na godišnjem nivou nije veliki i nekako sastavimo kraj s krajem od januara do decembra kada se deli taj budžet. Međutim, snalazimo se tako što neko od sponzora ovde s vremena na vreme dođe i ovu decu obraduje sa nekim poklonima kao što se to desilo danas. Atmosfera u klubu je fantastična, a devojke se za svaki bod bore složno i srčano. Uslovi za treniranje su zaista dobri. Treniramo u opremljenoj hali sa grejanjem. Sve je u redu za treniranje. Kad dobijam ovako dresovi trenerke, motiviše nas da krenemo dalje, da treniramo i da dovodimo novu decu ovde, da treniraju sa nama i da se bave sportom i da se svi družimo. Treneri su nam obezbedili da članarinu ne plaćamo. To im vraćamo našim zalaganjem i dobijanjem utakmica, pobedama koje beležimo. Predsednik Novovaroškog sportskog saveza kaže da je ženski sport prethodnih godina bio nepravedno zapostavljen, ali da se ta situacija sada menja. Ovo što rade sad odbojkaški klub ženski i košarkaški je nešto što mene ispunjava zadovoljni kao predsednika sportskog saveza, zato što stvarno vidim da tu ima dosta dece, dosta ženske dece i dece koja su opredeljena za ova dva sporta. Za sve sportske klubove iz Nove Varoši iz budžeta je ove godine izdvojen 21 milion dinara. Odbojkaški klub je dobio 700 hiljada dinara, a visina sredstava zavisi od ranga takmičenja. Novovaroške odbojkašice takmiče su u regionalnoj ligi Zapadne Srbije, a senjorke su sezonu završile kao četvrte na tabeli. Najveći uspeh prošle godine bila je pobeda na državnom prvenstvu sportskih igara mladih u odbojci na pesku, što ih je odvalo i na međunarodno takmičenje u Sarajevu. Snežana Ostojić, Televizija Nova. Kompozitor i klavijaturist Aleksandar Banjac je iznenada preminuo u 45. godini. Rođen je u Ćupriji, strast prema muzici i posebno klavirskoj je gajio od malih nogu, bio je član Big Band orkestra Radio Televizije Novi Sad. 90-ih je svirao i u grupama Revir, Kolibri, neko vreme je bio deo sastava Oktobar 1864. Svirao je na preko 40 albuma pop izvođača, sarađivao sa brojnim našim zvezdama. Tu su Zdravko Čolić, Vlado Georgijev, Jelena Tomašević, Željko Joksimović, Aleksandra Radović. I ovaj iznenadni odlazak voljenog umetnika je šokirao sve njegove kolege, njegove prijatelje naročito. Jedan od njih je Nikola Demonja, koji je večeras među nama. Nikola, mnogo ti hvala što si došao i znam da ti nije jednostavno uopšte ni da dođeš, ni da govoriš o ovome, ali znam takođe i da ti je važno da kažeš nešto o njemu. Kakav je on bio? Pa, on je bio pre svega veliki čovek i prijatelj. Prijatelj muzike i prijatelj muzičara. I jutros, kad sam se probudio, to nešto malo što sam noćas uspeo da uhvatim sna kad ste me vi zvali. Pomislio sam da nije trenutak da se izlazi u medije, ali da je obrnuta situacija da bi meni bilo drago da je on bio na mom mestu, da je on nešto rekao o meni. Samo zbog toga sam imao želju da dođem. Znamo se skoro 20 godina. Svirali smo od toga skoro svih 20 godina zajedno. Prošli
i kontinente i zemlje i gradove i jedno vreme čak bili cimeri, delili sobu i mislim, on je samo 7 godina stariji bio od mene. Ali ja sam kad sam njega upoznao imao od početka utisak kao da je neki stariji brat. Kad bismo išli zajedno na putovanja. Često smo putovali zajedno kolima, onda kad uđem kod njega u auto, od tog trenutka ja prestanem da brinem. Jednostavno kao on je tu i ja više ne moram da brinem ni o čemu. Bukvalno dok se ne vratimo, dakle god, ja više ne brinem. Banjac je tu. Eto, takav je on. Takav je on bio čovjek. Ono što sam ja primetila preko društvenih mreža, naravno preko novina, jeste to jedno apsolutno saglasje i tebe, i Ane, i brojnih vaših kolega o tome koliko je ovo veliki gubitak i kakav je on čovjek bio. Ali hajde da pričamo malo o njegovoj karijeri. Šta je njega činilo velikim muzičarem, velikim umetnikom? Pa, ljudi često spomenu da je neko veliki muzičar zato što je svirao sa, pa navode razno velika imena. A ja u tim situacijama kažem, nije to baš tako. Nije on bio veliki zato što je svirao sa velikima. On je prvo postao veliki u tome što je radio. Pa su ga onda veliki zvali. Pa su ga veliki zbog toga zvali, zato što je on već bio veliki. I to važi za sve muzičari i uopšte ljude umetnike. Mi postajemo veliki radom i trudom dugogodišnjim, a Banjac je od svoje, ja sad ne znam tačno da kažem, ali otprilike 14. 15. godine on je u ovom našem poslu. Znači, on je 30 godina neprekidno putovao i 30 godina neprekidno svirao. Ja ne znam da li postoji muzičar na Balkanu koji sa njim nije bar jedan put nešto svirao i sarađivao. I također ne znam da li postoji jedan muzičar koji bi za njega mogao da kaže jednu jedinu ružnu reč. Ne samo kao za čoveka, nego i kao svirača, jer evo da kažem, mi smo sa Zdravkom Čolićem, smo nas dvojice odsvirali preko 220 koncerata zajedno. On je uvek bio pozicioniran ispred mene. Nas dvojice smo uvek bili desno krilo. Za 220 i kusur koncerata ja sam jedan put u životu čuo da je on pogrešio jedan ton. Sećam se tačno tog trenutka, sećam se Bine, sećam se svega. Jer je to bilo, meni je taj njegov ton koji je jedan put pogrešio, bio wow čoveče, i ti si čovek. Da. On je bio nepogrešiv svirač. Jednostavno čovjek koji je živeo sa svojim instrumentom i to sad ovo što govorim nisu fraze, to je zaista tako bilo, muzičari to znaju. On je svirao skoro svakodnevno, da li u Novom Sadu u kom je živeo sa nekim lokalnim klincima, sa svojim prijateljima, da li u Londonu, Melbourneu, to uopšte nije važno, on je uvijek imao isti pristup i bio je jedan zaista neponovljiv muzičar i u tom smislu gubitak je... Evo, ti si pomenuo koncert Zdravka Čolića, gledamo sada tebe, a tu je i on. I kažu da se na poslednjim koncertima Čolinim u areni, kažu, više nego ikada videla ta njegova energija na sceni, da je bio energičan, da je uživao u svakom tonu. Je li to bio i negdje tvoj utisak? Pa jeste. Ja sam ušao u Zdravko band 2-3 meseca pre njega, tako da praktično smo od početka, sve vreme smo zajedno u priči i zajedno smo rasli. I na kraju smo posle nekoliko... Njegov prvi koncert sa Zdravkom, to bih volio da napomenem, je bila Marakana. Dakle, on je imao najvatrenije vatreno krštenje koje je moguće u ovom poslu da čovjek ima. To je bio njegov prvi koncert. Meni je bio 5. ili 6., nije važno. Dakle, ja sam već malo probao to što me čeka na Marakani. On ne. On je prvi, njegov koncert je bila Marakana. Dakle, on je čovjek odmah to savladao. On je u sekundi prešao igricu i od tad nadalje, znači od tog 23. juna 2007. Mi smo zajedno rasli u tom bendu. U jednom trenutku smo došli do toga, zajedno smo, baš nas dvojica, smo došli do zaključka da smo mi ekipa koja najbolje funkcioniše u svim uslovima. Zato što smo svirali i na minus 26 i na plus 40 i kad menjamo vremenske zone pa je nama jutro i noć i dan i neispavani i umorni i bolesni s temperaturama i ovako i onako. Uvijek smo, svaki koncert smo svirali isto. I on je zaista izrastao pred mojim očima, jer je bukvalno i fizički bio pozicioniran ispred mene, on je izrastao u takvu jednu gromadu na bini da prosto ne znam kako bih to objasnio. Ja sam imao osjećaj čak i kad bi se cel bend sklonio sa bine da on sam ostane da svira klavir, da bi to bilo dovoljno. Tužno je svaki put kad se opraštamo od nekoga, posebno je tužno kad se opraštamo od ovoliko mladog čoveka. Mnogo ti hvala, Nikola, što si bio kod nas. Nikola Demonja je bio naš gost. Komad Divlje meso Gorana Stefanovskog u režiji Jagoša Markovića je premijerno izveden u subotu u Beogradskom dramskom pozorištu. I sada naša sledeća gošća je rekla ovako: posle ove predstave za mene pozorište više nikada neće biti isto. Ljubinka Klarić nam je danas došla.
Kako si, Ljubinka? Jesi dobro? Dobro. Nešto male gužve, ali dobro. Pa kažu da su... Jel misliš gužvu saobraćajnu ili gužvu? Ne, ovako, životna gužva. A pa to vidim, to, da. To vidim jer kad sam se spremala za razgovor, pomislila sam sa koliko malo glumaca ja mogu da pričam o dve premijere i još o pozorišnim predstavama koje se igraju. Evo, ti imaš tu privilegiju u ovo ludo vreme. Pa evo, desilo se slučajno. Nije čak ni bilo planirano, zato što mene Janguš pozvao pre mesec dana. Oni to rade već 5 meseci. Čekaj, kako pre mesec dana samo? Zato što treba da igra Lane Gutović. I onda nešto Lane nije mogao zbog obaveza. Ne? I on celu noć nisam spavao, ko će da igra. I onda odluči da gospodina Hercoga igra žena. E pa to će Ljubinka. I ta žena si onda. Ja, ali kaži mi, molim, to što sam ja sada rekla u najavi, pozorište za mene više nikada neće biti isto. Šta je to u nešto ovoj predstavi se, za nešto tebe? Nešto se tako katarzično desilo da, da oni su ljudi radili to 5 meseci i ja sam došla na mesec od, tako da sam prvi progon gledala sa scene zapravo. I to je bilo toliko uzbudljivo za mene, toliko i svaki put prolazim kroz isto uzbuđenje. Znate, kad si u nekoj predstavi, pa sad kad se više puta ponavlja, više ti nije toliko značajno. Jel? Postaneš deo toga, a meni je svaki put uzbudljivo. I iznova. A dobro, ali kad kažeš, ja sam to gledala i to je već bilo tako fenomenalno. Da. Si imala malo problem sa tim, ovi ljudi to rade već 4 meseca i ja tek treba da uđem? Pa, znaš kako, prvo imala sam neverovatno poštovanje za ono što se dešavalo na sceni. To što si videla, jel? Za to što sam videla, za to što su napravili. A onda nekako, ajde, uloga i jeste takva da ti nisi deo toga, pošto je komad vrlo podeljen na nas koji ugrožavamo te ljude koji pate na sceni. I to je u stvari... A ti si neka zloća? Pa, neki zloća? Neki zloća, neka vrsta kapitaliste od kojih ti ljudi zavise. Mm-hmm. I neki put za glavnog junaka, Marka Todorovića, koji nije danas sa nama, koji bi mu možda omogućio da budućnost bude bolja. Mm-hmm. A u stvari desi se stradanje. Da. Rekla sam već, Goran Stefanovski pisao tekst i Jagoš Marković premestio u stvari tekst u sadašnjost, jer je tekst napisan 1939. Pa jeste, pre 40... Nije 39. 39. Boga mi jeste. 40 godina. Pre 40 godina. To mu dođe... Pa to mu ne dođe 39-a svakako, ali dobro. Ali u svakom slučaju, da. Svakako je aktuelno i apsolutno može da se, stavlja u današnji kontekst, a mislim da će moći da se stavi u kontekst u narednih 100 godina, jer stvari se ne menjaju. Jer je tekst večan. Jer se, nažalost, svet deli na bogate i siromašne tačke. I to se promeniti neće takođe tačka. To se nikada neće promeniti, bilo je od uvek i biće. E sad, Kišne kapi na vrelom kamenju, još jedna premijera koju si ti imala pre 2 meseca, tako u februari. Pre 2 meseca, tako je. To je predstava koja je potpuno različita od predstave Divlje meso, potpuno dve različite estetike, a gađaju negde u centar. I sad je to pitanje ko šta voli. Tako je. I onda sada posle ove premijere su bili, bilo je, meni se ovo dopada, svaka čast, ali my cup of tea su Kišne kapi ili kao Divlje meso, to je pozorište koje ja volim. Aha, to komentari ljudi koji su gledali obe predstave. Pa da, gledam se. Šta je tu važno? Isto tema slobode, sloboda koja se preispituje i opet hoću da te citiram. Kad ti kažeš zatvoreni smo, puni smo predrasuda, u strahu smo, apsolutno smo neoslobođeni i to nije pitanje društva, to je stvar pojedinca. Jeste, to je stvar pojedinca i mislim da je to stvar karaktera, osobina, iskustva i zaista lične slobode. Koliko mi želimo da idemo napred i da se oslobađamo. I koliko znanja zapravo o tome imamo, jer, znate, ja duboko verujem da je znanje sloboda, a što smo širi, to više stičemo i tako se i oslobađamo.
Da, opet je nekako lično na nama i tu svakako jesi u pravu. Da, i ne možemo da optužujemo ni društvo, ni okolnosti za to. Šta mi je jako lepo, često pominjamo ovako Beogradsko dramsko pozorište. Deluje mi da to Beogradsko pozorište zaista doživljava neku svoju renesansu. Da se vide te pozitivne promene koje traju već, ne znam, par godina, ovako po mojoj nekoj slobodnoj proceni. Pa počelo je pre dve godine. Da. Počelo je pre dve godine i jako sam ponosna na to. Ja sam u tom pozorištu već 20 godina i promenila sam pa tri, evo ga, četvrti upravnik. I svaki je nosio svoje. Krenula sam od jedne, nažalost, tako se zvalo, Crna rupa na Crvenom krstu, pre dolaska Nebojše Bradića, koji je apsolutno pomerio sve granice tada. Onda je to pozorište lagano išlo nekim svojim tokom i čini mi se negde se i urušilo. I evo ga sada, ono kao Feniks. I sada je bilo teško na početku, trebalo je hrabrost i ko će sada da podigne to iz pepela i desilo se i zaista je... Dobro, korak po korak, taj novi sistem igranja, ova neka i velika imena također koja su došla. Sada je postalo onako, pazite, to je pet premijera za mesec dana u okolnostima koje se zovu korona i pet vrlo uspešnih premijera. To je zaista onako, mislim, veliki posao. Veliki posao i veliki uspjeh da se pozorište, Beogradsko dramsko pozorište stavi negde među možda čak i evropsko pozorište, taj repertoar da gura. Če nam kažeš samo za kraj, kada ponovo možemo da te gledamo? Znaš neke od datuma kada se... Znam, maj je pun, biće kišnih kapi, biće divlje meso, biće crna kutija. Znam da je maj prepun, e sad samo pogledajte. Da hvatamo juni, pa što uhvatimo. Tako je. Hvala ti najlepše. Hvala vam. Hvala puno. Ljubinka Klarić je bila među nama. E sad znam sam kraj i jedna informacija. SBB kompanija je danas predstavila IDJ Kids, jedan novi dečiji kanal. A osim toga, United Grupa je osnovala novu kompaniju za koordinaciju veleprodaje telekomunikacijonih usluga sa namerom da postane lider u regionu i na ovom tržištu. Reč je o kompaniji UGIL Wholesale. Tako da se mi vidimo sutra. Do tada, naravno, sve vesti možete da ispratite na našem portalu nova.rs. A ja vam želim sve najbolje od srca. Prijatno!